ljudi, s vama Rus, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, po naslovu klipa danas reagujemo na brak na neviđeno. Možete misliti, ako se pitate otkud to Ruse da ćeš ti to snimati, što da ne. Ajmo mi znači baciti like, naravno sub ko nije, ajmo mi odmah da prelazimo na taj video. I ajmo mi da krenemo. Zovem se Aleksandra Mandić, imam 32 godine i dolazim iz Novog Sada. Ja sam Miloš Vučić, imam 30 godina, dolazim iz Kruševca. Hvala. Jeste vi najbolji drugari? Naravno. Nemoj da bežeš, dođi Maco, dođi. Na svetu. Najbolji drugari? Naravno, od Jeste ovaj udaren vrtića u što bi glavu. rekli. Šta se okreće? Drago. Aleksandra, Miloš. drago mi je. Ova je, druže, ko bubanj, znači za veš mašinu. Gledaj kolika je ona. Dragan. Moja kuma, Branka. A i Branka je, druže, ko bure za kiseljenje kupusa. Branka, brate. Ja sam Dragan. Kako si, Miloš? Fantastično. Fantastično. Ti? Fantastično, fantastično. Druže, šta okrećeš glavom? Očima. Dobro je. Malo iznenađeno. Što? Pa, lepo ti je odelo. Ha, dobro. Hvala. Ne mogu, brate, ovo gledat, nema te sili. Koliko je to neprijatno, ova ćuti svo vrijeme, ona priča. Veš mašina progovara nešto, šta je ovo, druže? Kako da ga nazovem? Kako da ga nazovem, druže? Hemijska olovka, neće da priča. Koliko imaš godina? 30. Dobro. Mlad. A da ti nju nešto pitaj, brate. Kako, za koga? Bravo. Nek si, ne. Tu smo, skoro. Generacija. Super. Će ti nešto? Oj, brate, moj dragi, kako ne možeš da kažeš nešto da je pitaš, brate, dragi? Za mene da pitaš? Ne. Ništa. Ja. Ne, ništa da binam. Mene malo spijed udara u glavu. Jebem li ti majku, ti jebem. Ja sam... Spreman? Da. Nešto glava radi. Mladoženje je već spreman. Utisci katastrofa. Šta je ovo, brate moj? Druže, faca joj je isto od Super Marija, onaj zmaj, onaj bravzer, druže, onako smrskano. Još samo falje oni zubi. 0. Koji si godište ti? 89. 89-a? A imaš brak pre sebe? Ne. Imam. Da. Imaš decu? Imam 2 sina. Super. Ja imam 2 ćerkice. Ja, super, nek se i ta 2 sina s sobom drogiraju, jel? Eto, to je lepo. Si očekivala nešto? Pa možda malo višljeg. Više ka? Malo, ali dobro. Kume. Brate, Al dobro. jebe, mater, ličicu neku da ja... Kume, neku, kum te je sve razumeo, brate moj. A jebi ga. Šta si ti Teško. očekivao? Pa ništa, ja sam očekivao da kum, pa da budemo tu negde. Ja sam ispunila neka tvoja Šalim se. očekivanja. Ma meni si u fullu. Jesam? Nije valjda da je ovaj, druže, ovaj bubanj za veš mašinu veći od ove hemijske olovke. Pa i po širini i po dužini. Majke, meni si naša u belom. U belom si, brate, do jaja. Hvala. Da jaja. Super si. U fullu si. Spremni? A šta to znači to? Smo spremni? Pa ja nisam spreman. Nisi spreman? Aha. Ajoj. A, nije on spreman zato što mu fali još koji gram u nosu. Ja nikad nisam spreman. A to... Da, spreman si samo da povučeš jednu lajnu, druže, autoput od Doboja pa sve do Banja Luke, to mogu, jel? Znaš, meni je već mi igraš po... Već sam tu, igram. Već si tu, pa... Meni ona do jaja. Meni je ona super, meni je ona
ekstra. Malo Druže moj, ja bi tebe posavjetovao da ti odeš malo psihijatru. šale nije na odmet. Nikad nije odmet, veruj mi, samo će šalu da ima uvek. Sad i sutra. I preko sutra i uvek ćeš samo. A gledaj kumi ove brankice, ovaj Browser druže i Super Marija. Taman ima zeleno ovdje, još fali ovdje je oklop neki i ovo nazad, eto je prava. Ovaj kum druže, njemu je, naš koliko žalosno ovo gledati. Znam ja kako je tebi kume moj, mislim nije moj, nego znam kako. Aj dalje. Ono šalu da imaš. Miloše, kakav ti je prvi utisak kada si je ugledao? Gledaj Spida moj, brate. Crveno, nikad u životu, nikad ne bi, ne mogu da ti upišem. To. A ko rotkva znači? Veš mašina plus rotkva. Ramina. Nikad te u životu ne bi, brate moj, nikad ne znam šta da kažem. Kako da te, Ne voli crvene, a? Ne, nikad, ne, nego kako da, ono, ne razumem. Ne sviđa ti se njena kosa? Nikad nisam to rekao. Pa ne znam. Sviđa mi se njena kosa. Moram da nagađam, jer Ali si ne potpuno mogu nedefinisan. da izgled trenutno. Pa gdje neće biti nedefinisan, druže moj, njega hormon, ovaj gram udara ovako ovdje na sinuse, druže. To što hoćete od mene da izvučete, to ne mogu da kažem. Dok sam stajao, osjećao sam neku negativnu energiju. Baš onako... Ne znam i sam Znam ja kako je tebe izjeda iznutra džigerca. Znam kako ti je. kako da opišem, neka crna energija tam. Super si do A jaja. nisi ti, druže, baba Vanga, ko si ti da ti znaš šta je crna energija, ba, šta bila? Nemoj srat, kume. Ja si, braci mi, šta god ti treba u životu, veruj mi. To je mnogo jače nego to što Milica misli, to kao mi ljubav, mi tu sinovi, drugovi, kumovi, ljubavi. Pogledajte njenu facu. Šta vi mislite kako se ona osjeća sada? Gledaj ove što gleda. Njoj je, znači, nije joj ni do života, znači. Ma nije ni meni kad gledam ovaj video. Gledaj kako ona gleda. Ona je sad u fazon, de samo da završim ovo. Bože dragi. Šalim se, ali stvarno mi je super. Majke mi, evo, meni si do jaja si. Super si u fulu. I ozbiljno. Ovo je Tu za ti je veš kao mašinu. riba. U fulu, kao fulova, razumeš? Kume, kaži, brate, šta je znači fulu? U fulova si ful, brate. Gledaj ga. Joj, Bože. Šta god ti treba u životu da mi kažeš. Eto. Eto, jesam bio u pravu. Šta god ti treba u životu da mi kažeš. Evo, pogledajte ovaj pogled. Evo. Pogledajte ovaj pogled. Ovaj pogled sve kaže. Sve kaže. Od A do Ž. To ti je fulova. Super ste. Svi u fulu, ali ja i brat moj smo u drugačijem fulu. Bože, joj! U fulu? Dok neko normalan ne pogleda ovaj video, on će još uvijek biti normalan. Ako normalan čovjek pogleda ovaj video, kad se završi video, on će postati retard. To je kao riba, sviđa ti se ili u fulu? Ja tebe ne razumem, malo si nedefinisan. Radi ga koja lajna. Definiši se. U smislu... Jel ti se sviđa? Kako hoćeš, sviđa mi se, što mi se ne sviđa. U fulu kao... Kao šta buraz. hoćeš. I kao buraz, i kao riba, i kao šta nećeš. Ali Kao buraz, kao riba, kao šta nećeš. Brate moj, mili, ti si, druže, paćenik. Koliko se ti patiš u svom životu? Aleksandra, ovako kad slušaš, evo, ja mogu devojku da Ja se pitam. ne šalim, brate mili, da znaš. To možda se ti šališ. Ali ja... Možda se ti šališ. Ali možda se ti šališ. Joj, druže, ja ne mogu ovo gledat.
Ja sam ustao malo pre i sada snimam ovo, druže, ali će mi dobro krenuti dan, nema šta. Ništa. Jel mogu nešto da je pitam, izvini? Da. Da. Daješ mi 2 minuta. Da je pitam 2 nešto. minuta? Da. Jel može 2 minuta? Da. Može. Sad kad slušaš ovako kako on priča, ove njegove definicije... 3, 2, 1, 0 i to. Da. 1, 2, 3. Kako bi ga okarakterisala? Ajde. Definicija završena, druže. Karakteristika, eto je. Au. Au. Bi ga okarakterisao? Kako ti se on čini? Ajde. Pa ovako Ajde, kao slobodno. drug, kao 1, 2, 3. buraz što kaže okej. A jel ti on frajer? Pa nego šta je? Pa nisi joj frajer. Nisam. Pa... Kaže da si ovako. Pa, Pa ono, mislim, tu smo, ajde. Šta mu fali? šta? Fali mu višak spida u nosu. Eto šta mu fali. Imaš spisak. Dobro, ajde. Ćemo da Ali krenemo. nećemo. Nećeš? Nećemo. Zašto? Pa reci šta mu fali. Nećemo, vrate, Nećemo. zato što se volimo. Reci kumu. Koliko ja ovo sranje već snimam? 12 minuta, da li je ovo realno? Slobodno. Slobodno. Kaže, Koje su A ne 12, ima intro onaj, ja. njegove mane? Ajde. Mane? Na prvu tvoju. Ajoj, kad bi krenuli. Znači ima. Mnogo ih ima. Šalim se. Ne šališ se, pa Ne, to je ne, izašlo. šali se, brate, kako se ne Da šali. mi počnemo, pa- Ajde, ide. Pa ćemo vidjeti dalje. Šta Ajde, hoćeš? dejtujte još malo, ajde, pričajte. Ako ti je fulava riba, udvaraj Ona, se malo. brat, moj bre, brat. Pa jel ti moj brate moj, ona ako taj bubanj od veš mašine ode sa njime, ona će sebi ugrožiti život 100%, znači ona neće da će vuć lajnu, druže, ko što on do Banja Luka, ona će, druže, vuć, ne znam više šta, ona će vuć šta stigne da uđe u nos, druže. Brat, jel ti je full riba, opredeli se. Brate, šta hoćeš, bre, nije. Pa evo, ja hoću ti bude Buraz, ljubavnica. brate. Ajde, udvaraju se. Sad. Pa čekaj, rekao si, bit će ono što ja hoću. Eto, Pa ja ne želim da može se... ti. Šta ja? Brate moj, de pojasni nekad nešto, de smiri se, druže. Nećeš ti. Gde ćeš, dečko? Šalim se. Rekao si, bit ćeš... Hoćeš da se, ja i ti, po njenoj priči. Evo, aj ti se potpišemo. Beži mi ti. Nismo još počeli, Čekaj, ne možeš ti da se potpišeš dok ne čuješ tekst. Sačekaj. Čekaj, ajde, onda se čekamo tekst. Ajde. Tekstić. Ajde. I to je drugi, ajde. Kaži. Znači, ti ćeš da uradiš sve što ti ja kažem. Tak, eto, vidiš, koliko ja... Ja nemam teksta na ovo, bože. Koliko ti šta? Šalim se. Neću ništa da ne... To ti je što si htjela samo da se potpišem. Potpisao bi se. Sad se ne bi potpisao. Pa tako da zna da ne znam ni ja šta da se desi. Ne bi se potpisao. Tako mi Allaha nikad u životu. Da znaš. Brate moj, dobit ću epilepsiju na ovaj video, šta je ovo? A potpisao bi glavu, ali sad ne bi je potpisao ovako, žimi sve ovo, kume. A da bi ti dadne koji gram, onda bi potpisao, druže, kurcem ako treba. Dođi, stedi ovdje pored mene, evo ga kamerman. Pa ne bi se potpisali, pa tako da crknemo, da znaš. Sad kao nećeš da se potpišeš meni u inat. Ne. Nego? Fali mu nedostatak. Osoba 30 godina, to se tako ne ponaša. Nezrelo. Da šta ti pričaš, ba bubnju? Vidi ovo, ko sad ti je korotkva, druže. Baš je bila ispod zemlje. Brate moj, jesu te izgojili, stvarno nema šta, druže, tru tipu. Strašno. Mislim, doći skroz do ovde i na kraju, Pa samo malo objasni svoje ponašanje. Nema gotovo to te, što ti... A što? Kako?
Sad mi smeta i kosa i boja i... Sad mu smeta sve. Zašto? Fali mu nedostatak grama kojeg vidi se po njemu, alo? I oči. Da li si ti bipolarna ličnost? Šta sam? Dvostruka ličnost. Vidiš, malo čas Da, ti je bila da, super, a sad da, jesam. menjaš se u sekundi. Da. Vrlo sam bipolarna ličnost. Pa jesi? Jesam, Jel kako imaš ti nisam? napismeno to? Pa nemam napismeno. Nemaš, da, ali Ne. sad ćemo da te proučavamo. Ali da, hoćete? ovako, da. Može, nije svi ćemo problem. da te Pa nikakav proučavamo. problem nije, bre, čekaj. Nikakav problem nije, samo vi men dajte koji gram. Kume, Kum ne može, kum izdrža, druže. Ne bi ni ja mogu da sam na njegovom mjestu. te je sramota njegovog ponašanja? Što bi bilo, brate? Može se reći, ali Može se. ne mora da znači. I ti si malo nedefinisan i ti ne znaš malo... A što bi bilo sramota? Ajde, objasni mi ti sad, majke. Pa pogledaj kako se ponašaš. Ne razumem. Kako? Ne razumeš? Ajde, molim te, kaži mi kako. Pa pogledaj kako se ponašaš. A Ja me te drkaš? pitam... Pa drkam te. Pa da. Pa da. A i ti mene drkaš. Pa jebi se. Pa jebi se. Oj Bože, oj Bože. Koliko još ima? Vidi kako ova stoji, druže. Vidi ovo, brate moj. Ja ne mogu da... Šta je ovo, druže? Rotkva. Trut rotkva. Bubanj vešmašine. Ovo, druže, onaj browser iz Super Marija. A ovaj kum, druže, jedini normalan i ove dvije. Niko više. Da za onog ne pričam. I opet isto. Pa vidim, da. Razumeš? Dobro, I opet razumem. isto. Nastavi slobodno. Pa neću. Pa odlično. Ajde, Sad evo. znamo kako da mu završimo s njim razgovor. Kumo, kako se tebi ovaj gospodin čini? Da li da budem Kuma je iskrena? frapirana. Apsolutno. Mat, Ne velja ako sam ja kuma iskrena. ima šah. Ja sam jako iskrena i jako realna. Pa budite Joj, jesi mi realna? realni. Ovdje je potrebna jedna realna osoba. Nikako mi se ne sviđa. Neiskreni. Ja sam šokirana, iznenađena. Jesil? Pa idi, druže, idi u zamak onaj, jebi onu princezu. Mladoženje mi deluje Gle na šta liči, ono, druže, šta je ovo? nepovezano, neuračunljivo, nedefinisano. A ti znaš šta znače te riječi? Šta vam se ne dopada? Prvo ne dopada mi se ponašanje. Treba da ostane tu gdje je mesto i da ispoštuje bar ekipu. A dalje da ne komentariš. Od muškarca, od džentlmena koji je došao da se ženi, tako da se ponaša. Nemoj mi ni ti glavu nešto matara tu. Možda je momak okej, nemam ja ništa protiv, ali Kako se ti osjećaš? Ništa, nemam komentar. Ako se slaže da... Meni ovo liči na Breskvicu za jedno 30 godina da bi ona prestala snimati i pjevati, da bi jela svaki jebeni dan brzu hranu. završimo pitanja i to i da... Ili da idem. Jel ti čuješ damu ili je ignorišeš? Idem da se obesim. Ako možeš samo ovdje da svi Aha. posmatramo. Vidite tu samo, ako nemoj da mnogo organizujete naroda, jer tu smo, znači, da vidim, ne mogu ovdje u hodniku, znači... Ja znam gdje su čekaj, kanapi. Stani! Ima onaj za vuču kola. Tu levo. Šta smo mi sad ljudi gledali? Ja sam bez teksta. Jednostavno, druže, koji kurac traži kanap? Pa objesi se, druže. Druže, a ova rotkva, ne znam, bez teksta sam, ljudi moji. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste obavezno bacite like, subscribe se na kanal, mi se vidimo u idućem klipu, poz!